spusti dole prst ako si nekad na YouTube-u gledao video ili gledala video, spusti dole prst. Spusti dole prst ako danas gledaš, spusti dole prst video. Spusti dole prst ako snimaš video, spusti dole prst. Spusti dole prst ako će biti uzbudljivo. Spusti dole prst ako ćeš to sve da radiš u Robloxu. Zadihao sam se, brat. Fajn tigrica je da imate 5 prsti, ovako stavite 5 prstiju i odgovarate na pitanje. I poenta je, brat, ako ja toliko kapiram, ako spustite svih 5 prstiju, onda ste gubitnik. Ja ako spustim i jedan jedini prst, moram nekome na kraju da dam robokse, a taj neko će biti neko od vas, ljudi moji. Ovako, evo me u igrici, okej, ajde, idemo. Spusti dole prst ako si nekad spustio svoj telefon dok si ga držao u ruci na svoju facu. To se meni nikad nije desilo. Evo, kune vam se, nikad mi se nije desilo, držim ovako telefon i kao samo. Spusti dole prst ako si nekad prosuo hranu ili vodu na sebe ili na nekoga. E pa, prc milojka, moram da spustim prst. Naravno, ovo mi se, brate, desilo uvek. Pijem vodu, zagrtnem se, prospem na sebe, prospem na pod ili tako nešto. Tako da, ovo ja mislim da se svima desilo. Tako da, jedan prst je, brate, otišao, što bi se reklo, otišao je. Tako da imam 4 prsta. Pusti dole prst ako si nekad imao, ako ti se nekad zaglavila žvaka u kosi. Žvaka u kosi nikad, žvaka mi se slučajno zalepila za dupe kada sam seo na školskoj klupi i neko je stavio žvaku, brate, i meni se dupe zalepila. Mislim, farmerke. Tako da to mi se desilo. Spusti dole prst ako si nekad polomio neku kost. Nikad nisam polomio ništa na svom telu, apsolutno ništa, zato što sam tolika legenda. Brate, boli me ovaj prst, ja ću da spustim ovaj prst, brate. Spusti dole prst ako si nekad, ako ti treba duže vreme da skapiraš šalu. Da li mi treba duže vreme da skapiram šalu? Ajde, reći ćemo ne. Zato što, ono, brate, ja to odmah skapiram, ili mi je smiješno ili nije, tako da ne bih rekao. Spusti dole prst ako si nikad zagrcnuo na vodu. E pa, brate, prst je dole, brate, imam još 3 prsta, naravno da je prst dole, brate moj, pa kako ne bi, brate, malo pre sam vam rekao. Da, bukvalno, kad prospem vodu, to se desi kada se zagrcnem, tako da... Da, brate. Spusti dole prst ako znaš kako da speluješ necessary. Spelo, pa znam. Spusti dole prst ako si nekad rekao nekom da ga voliš preko poruke. A zašto ja imam 2 prsta, imam 3 prsta, brate? Ne rekao sam da znam. Jo, ja sam slučajno kliknuo da na zeleno, to je da spustim prst na prošlo pitanje. E pa, prc mi lojka. Tako da imam 3 prsta, ne 2, brate. Slučajno sam kliknuo na zeleno. Sljedeće pitanje će da bude, vidite, ovdje imamo razne teme. Ajmo, na primjer, svi smo kao ovo uradili, kao svi smo krivi za ovo. Šta je ovo? Personality. Ajde, personality. Dobro, svi glasi za personality, pa će biti personality, ali ja imam 3 prsta. Spusti dole prst ako si se nekad smejao na nečiju šalu, a da nije ni smešna. Nikad se nisam smejao, brate, zato što uglavnom ljudi s kojima sam se ja družio su uglavnom bili stvarno smešni. Tako da, ne, ja kad sam se smejao, to je bilo apsolutno iskreno. Kad nisam, brate, nisam. Tako da, ne, to mi se apsolutno nikad nije desilo. A čekaj, mi idemo na sljedeću rundu. Okej, znači, prošle runde nisam se spustio. Okej, znači, imam opet 5 prstiju. Spusti dole prst ako si nekada pitao nekog zašto su tužni. Jesam, da. Ovo mi se dešava na Instagramu, neko poslije neki tužan story pa ja pitam šta je, tako da naravno da ćeš da pitaš ljude šta im ako su tužni, ali ako tako postave nešto, neki tužni story na Instagramu, naravno. Spusti dole prst ako si nekad držao vrata nekome. Da, brate, ovo mi se dešava ako, na primjer, ja izlazim iz zgrade i neko također izlazi sa mnom, ili neko ulazi u zgradu pa ja sačekam, ili ja ulazim u zgradu, a taj neko izlazi. Uvek, brate, pridržim vrata da oni izađu, da ne moraju opet da ih otvaraju, naravno. Spusti dole prst ako si nekad rekao izvini, a da nije tvoja krivica. Ne, ako nisam kriv, nikada neću reći izvini, brate. Zašto bi se izvinjala ako nije moja krivica? Uvek se izvinim samo kad je moja krivica, brate. Spusti dole prst ako si nekad nekog zaštitio od toga da, kao kad ga vređaju. E pa, boga mi, nisam, zato što nisu neke druge vređali, nego su, brate, vređali mene, brate. Ja sam bio ta žrtva, brate, vređanja u osnovnoj školi, pošto niko nije stao uz mene, nisam, brate, ni ja, tako da ne. Spusti dole prst
podcast ako si nekad donirao novac, kao novac za pomoć nečiju, naravno da jesam, naravno, na televiziji imate ono kao poruke za decu, bolesnu i tako to, naravno da sam uvek donirao, a donirao sam čak i youtuberima, tako da naravno da sam donirao novac. Spusti dole prst ako kažeš tvoje mami da je voliš svaki božji dan. Pa ne kažem baš svaki božji dan da volim mamu, ali brate kažem da je volim, ali ne svaki dan. Mislim, zamisli svaki dan kažeš nekom da ga voliš, brate, pa smoriš i tu osobu i sebe. Spusti dole prst ako pevaš kada se kupaš. Ne pevam kada se kupam, ne pevam. Spusti dole prst ako imaš dobar personality. A ne, to nije bilo, spusti dole prst. Znači, sada u ovoj rundi sam imao dva prsta dole, tako da dajemo ponovo tri osobe Robuxe. Idemo na još jednu rundu i to će biti Lazy Edition. Ajmo Lazy Edition. Znači, imamo još jednu rundu i to je to. Znači, dajemo iz prve runde tri osobe, iz druge runde tri osobe i sada ćemo vidjeti koliko osoba ću dati Robuxe. Možda ni jedno i možda ni jedan prst ne spustim dole. Ovako da imamo. Spusti dole prst ako mrziš kada moraš da ustaneš iz svoje kao poze kada se odmaraš. Naravno, ljudi moji, naravno da spuštam prst, pa brate, ko ne voli? Naprimjer, kada mi se mačka u kaki, ja moram da pokupim govno, a baš sad kao gledam anime, moram da ustanem, brate. Tako da, ovo je jako, jako katastrofalno, tako da, da, mrzim kad se to desi, mrzim. Spusti dole prst ako bi radije pričao sa nekim preko kamere nego da ih vidiš. Spustit ću dole prst zato što ja više volim tako te online interakcije nego interakcije kao uživo sa nekim, tako da spuštam dole prst i već imam samo tri prsta, to jest samo još tri prsta gore, bukvalno, ono, stvarno sam jako lenja osoba, tako da fenomenalno. Spusti dole prst ako si nešto naručio online, čak i ako je to bilo u prodavnici. To ne. Ja, ljudi moji, naručujem online samo stvari koje ne mogu da se kupe u prodavnici. Ili ih nema, brate, u prodavnici. Tako da idem, mislim, moja mama uglavnom ide u prodavnicu, tako da ja skoro ni ne idem, ali ponekad idem i ja. Tako da ovo mi se ne dešava. Još uvek možda mi se bude dešavalo, ali za sada ne. Spusti dole prst ako si nekad kao cancelovao svoje planove zato što si bio jako kao nisi teo da ustaneš. Ne. Nisam kao zato što mi je kao bilo smor da ustane, nego zato što ja nisam hteo, brate, da idem, tako da ne. Spusti dole prst ako si dobio badge na ovoj igrici. Verovatno jesam, nemam pojma, ljudi moji, sad će ovako. Verovatno jesam, otkud znam, brate, da li sam dobio badge, valjda jesam, nemam pojma. Reći ćemo da jesam, otkud znam. Nebitno, imam još samo dva prsta. Spusti dole prst ako si nekom poslao poruku čak i ako je bio u sobi pored tebe. Ne, brate, ako nešto hoću, ja ustanem i kažem mami. Znaš, kao mama, možda mi donoseš ovo ili uzmem sam. Ne, nisam baš toliko lenj, tako da nemamo mi se nije desilo, bukvalno. Spusti dole prst ako bi radije uzeo taksi nego da hodaš. Da, ljudi moji, da, radije bi išao taksim ili autobusom ili nečim nego da šetam, ali ponekad mi dođe ta žuta minuta kada u stvari želim da šetam, tako da, ali reći ćemo da bi radije išao, brate, prevozom nego išao peške, iskreno, pogotovo ako je vruće, onda volim da idem, brate, taksim ili tako nečim, iskreno. Pusti dole prst ako nosiš istu odeću koju spavaš. Fuj, brate, jel stvarno neko, brate, oh my god, ne spavam u istoj odeći koju nosim, brate, imam pidžamu, brate, ne spavam u istoj odeći, iskreno. Ako imaš sve prse dole, ti si lazy, pa imam jedan prs gore, tako da nisam skroz lazy, ali ljudi moji, na zadnjoj igrici dajemo čak 4 osobe Robuxe. Razmišljao sam ko će biti te prve 3 osobe koje će dobiti od mene Robuxe i naravno bit će ljudi koji imaju username KingsJovanFanPage, KingsJovanFP.jeca.99, ona u stvari ima username KingsJovan, FP kao što vidite ovdje, KingsJovanFanPage90 i daćemo KingsJovanFPS. I ovako, daću njima 3 Robuxa zato što sam, jel te, imao 3 prsta dole. Onda druga ekipa opet dobija 3 Robuxa, a treća ekipa dobija
po 4 robuxa. Tako da, evo ga, 3 robuxa, to jest ukupno to je 9 robuxa. Sljedeće 3 osobe koje će od mene dobiti robuxe su ljudi moji Katle, donja crta 1111, Enna, donja crta Bautije i Stefana, donja crta DM7. Naravno, ovo su ljudi sa Instagrama, pitao sam vas na Instagramu da mi pišete vaše Roblox username, tako da i one također dobijaju 3 robux, zato što sam opet u drugoj rondi spustio 3 prsta, tako da to je sve ukupno, to je 3 robuxa svima i to sve ukupno je 9 robux. I ljudi moji, posljednja četvorka su King Squad, Janici, Lino Lada 212 i Kanšlv. Tako da to su 4 ljudi koji od mene dobijaju po 4 robuxa, tako da izvolite ljudi moji, uživajte u vašim robuxima. I to bi bilo to ljudi moji od mene, ako možda primjećujete moju glavu, mislim da možda možete vidjeti da je moja boja promijenjena od one koje ste vidjeli na početku videa, a to je zato što sam se ja bukvalno malo preofarbao. Tako da, pišite mi u komentarima kako vam se sviđa moja nova boja. Ovo je zapravo, ljudi moji, kao neka zelena boja. Tako da, ljudi moji, to bi bilo to što se tiče ovog videa. Ako vam se sviđa, obavezno ga lajkajte, pišite u komentarima da li želite još ovakvih videa, a mi se kao i uvek vidimo u sljedećem videu. Ćao!